Gledanje ovog programa omogućava vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Danas se u rubrici Protezanje družimo sa Milkom Rejčević, nutricionistom i aromaterapeutom i sa našim zajedničkim saradnikom i prijateljem Dragoslavom Jovanovićem koji će nam i danas pomagati u kuhinji. Milka za vas priprema jednu zdravu salatu, kaže da su to, da je to salata namenjena onima kojima treba malo više masnoće, da ne poverujete ima i takvih. Naravno. A zapravo se radi o trudnicama i bebama, je li tako? Da. A ono što je jako bitno u ovoj salati koju će Dragoslav da pripremi, imamo tri vrste ulja, odnosno tri vrste zdravih masnoća. Na prvom mestu imamo, znači, orahe, zatim tu je maslinovo ulje, ovo divno, predivno maslinovo ulje koje takođe ima sve sastojke masline, a i sami znate koliko je neophodno da se unosi, znači to je ono svakodnevno jedna mala kafena kašika. I na kraju imamo slaninu. Slanina kao dobit u ovoj kombinaciji, prvo zato što svi volimo da nam se popravi raspoloženje, a slanina to apsolutno daje, i ono što je najspecifičnije, ona ima tu oleinsku kiselinu, kao što ima i ovaj maslinovo ulje. Bundeva, koja u sebi sadrži veliku količinu vode, 90%, zatim antioksidansi koji se nalaze u crvenom kupusu, spanač koji je takođe neophodan da biste popravili raspoloženje, ali ono što je isto jako bitno, on u sebi sadrži mnogo magnezijuma, tako da čuva srce, a kada pogledate ovaj odabir namirnica zajedno sa limunom, vi ćete videti jedan antioksidans obrok, ali ćete isto tako da vidite da imate malu kalorijsku vrednost, iako smo upotrebili ove sve masnoće. I imamo radić koji će dati jednu specifičnu aromu, a ne samo to, on je zajedno sa bundevom fantastičan i probiotik i diuretik, i čuva naše srce i oblaže sluzokožu želuca, tako da na kraju će zamirisati peršun. A ono što je najbitnije, znači, alkalizirat će sve ovo i mi ćemo imati jedan antistres kompletan obrok koji će nam omogućiti da budemo zaista siti, sa malo kalorije, puno vlakana, puno iskoristljivih vitamina u ovome obroku. Znači, ovaj idealan obrok je namenjen trudnicama zbog razvoja mozga bebe, zato što mora da budu zastupljene sve masnoće, takođe i kod sportista, kod ljudi koji vode računa o ishrani, naravno kompletan obrok koji preporučujemo. Obzirom da je ovo velika količina, ovo svakako možemo koristiti i za sutra, preko sutra, nakon sutra, je li je važno da budu sveže? Pa uvijek bi trebalo da bude sveže, međutim nećete pogrešiti ukoliko planirate pa manju količinu, a ako je baš nešto ostalo, podelite sa drugima da dobiju dobar recept. U svakom slučaju, ceo obrok za celu porodicu za manje od 5 minuta. Obilje zdravlja, vitamina i svega što nam je važno da budemo i zdraviji i srećniji. Vidimo se sutra. Gledanje ovog programa omogućava vam je specijalna bolnica Sveti Vid.